Naš Vule ima sada 2 godine i jučer je prvi put spavao kod babe. Cijel dan bez nas. Sada idemo da ga pokupimo i da vidimo kakva će mu biti reakcija. Da vidimo da li smo mu nedostajali ovih 24 sata. Jedva sam čekala da ga vidim, ali smo ipak prvo svratili da mu kupimo neke poklončiće kao nagradu. Da vidim jel Vukan hoće mamu prvo ili poklon prvo. Vule! Gdje si, mali? Šta? Poklona, ma kakva mama. Kako si Vule? Jesi poljubio mamu? Mamu. Mamu! Gdje ti je mama? Hvala majko što si čuvala Vukana. Na čemu? Hvala što sam čuvala mog unuka. Ma da. On je divan. A je on tražio mamu. Pa i nije mnogo. Samo kaže, nije on tražio. Pa nije tražio mamu. A da. Nije tražio mamu. Pitala sam ga hoće li da ide kod mame i tate, ne. Kod babe i deke. Da, i ja sam mislila isti. Probat ćemo opet kad ja ne budem radila. Da, dobro. Hvala puno. Hoćemo li kući?